Dobrodošli, dragi moji, na kanal Vrata zdravlja. Nadam se da ste svi dobro i da ste svi naravno zdravi. Pre samog početka videa bih vas zamolila da ga lajkujete, ukoliko vam se dopadne naravno, da ga podelite sa vašim prijateljima na društvenim mrežama i da klikom na prati pružite podršku. Vama će bukvalno oduzeti manje od pola sekunde vremena, a napretku mog kanala će itekako puno da znači. Puno vas pozdravljam i hvala unapred. Samo jedna kašičica dnevno ovog začina je pravi ubica gojaznosti. Uzimajte ovo stalno i redovno, budite naravno uporni i bit ćete mršavi do 15 kg. Najbolji način da smršate jeste da ubrzate sopstveni metabolizam. Postoje prirodne namirnice koje ga ubrzavaju, a pritom se ne morate odricati hrane, već samo promeniti začine. Gladovanje nikada nije najbolji izbor kada hoćete da smršate. Kilogrami se lako tope kada pravilno kombinujete namirnice i kada koristite sastojke koji će prirodno da ubrzaju vaš metabolizam. Naučnici sa Univerziteta medicinskih nauka u Iranu formirali su dve grupe, a svaka se sastojala od 44 žene koje imaju problema sa viškom kilograma. U roku od 3 meseca ove dve grupe žena savjetovane su o zdravoj ishrani i napravljenim je meni u kojem su unosile 500 kalorija manje na dan. Prva grupa ispitanica u jedno vreme jela je 3 grama kumina u prahu na dan, umešanog sa 140 grama jogurta. Druga grupa žena konzumirala je istu količinu jogurta bez dodataka ovog začina. Nakon 3 meseca članice grupe koje su konzumirale jogurt s dodatkom kumina izgubile su oko 14 kg naspram ispitanica koje su pile običan jogurt. Sprovedeno istraživanje impresivnije kada se uzme u obzir da su učesnice iz prve grupe izgubile 14,64% više masnoća od onih iz grupe koje su izgubile 4,91% masnoće. Bitan je razlog zbog kojeg su ove ispitanice izgubile na kilaži, jer taj što ovaj začin sadrži fitosterole, biljnu hemikaliju koja je poznata po sprečavanju zadržavanja holesterola u našem organizmu. Naučnici smatraju da je upravo zbog toga kumin ubrzao itekako metabolizam. Ukoliko želite da probate ovaj začin, ne morate ga naravno dodavati u vaš jogurt, možete ga dodati takođe i u bilo koje drugo jelo. Začini se lako mešaju i naravno poboljšavaju ukus jelima, a još, iako ćete smršati za 3 meseca neverovatnih 14 do 15 kg, to je zaista pravi dobitak. Naravno, regulišete vašu ishranu i potrudite se da barem malo vežbate. Nadam se da vam se dopao današnji video, da ste naučili i saznali nešto novo. Ukoliko jeste, lajkujte ga, prosledite ga vašim prijateljima da i oni saznaju za ovaj neverovatan začin i naravno klikom na prati pružite podršku kanalu Vrata zdravlja. Ja vas puno pozdravljam i vidimo se već u nekom od narednih videa.